Kako brani ovo dobro. No, ali mlepo. Ajde ga, ja!
Da. Pa nemam u ekipe, više nemam Akse, nemam. Bravo, Gomez. Ne, ne, ovi su jedna ili dve iznad. Pa ili ta ili još jedna iznad, ja ne znam kako beš, baš je pogledati. Thank you.
idite poglj... Iko! Idi, Ilija! Ilija! Oni su liga iznad. Pa da, ja kontam da je to ona zemlja. Da, da. Znam da su igrali. Ono gdje smo sedeli u kafani. Gledali, da, da, da. Pa da, ti si išli isto tamo. Da. Sme sedeli gore sa Dragoljubom, pili piće. Evo ga, bravo, bravo, bravo majstor. Oni su izgleda ranije krenuli. Jedno 20 minuta ispada smo. Zakasnili. 20 minuta? Pa da. Ups.
na nišani to je. Ajde, Cvele. Bravo!
sudija bio faul na golmanu. Pogađa Filip u glavu. Thank you.
Pogledaj loptu. Yeah.
Ubi ga je. A vi dolaze. Gde je ovaj? Leđi, leđi, maš, ostavi je.
Kada baci se pa makar umro ovom debelom što je ušao kod nas. Ajde, ubaci je. Pazi. Thank you.
2-1 od kad mi gledamo. Za njih. Thank you.
da, cvele. Ja. Galo, prebacit ćeš gol. Oslobodi se lopte, vrede.